Dragi naši gledalci, trenutno se nalazimo ispred kuće jedne. U toj kući se nalazimo, ćemo da se nalazimo uskoro. I sada ćemo mi u tu kuću da uđemo, samo čekamo nekog čoveka koji će to da nam omogući. Evo ga, hajde. Ovo je naš danas, nije ova turista. Turista? On je turista i on će da nam obezbedi ulazak. Čekaj. Imam ja. Ima on. Ne možete da vam kažem? Da nam kažete kako je to kuća gore. Javna kuća. Idemo gore sad. Gdje su kurve? Nema. Čekaj, samo da vidim kako je tehniku. Tehniku, samo tehniku. I evo nas kod kurve. Dobro večer. Ko si ti? Gde su kurve? Molim vas, ako može za emisiju, jedno samo. Polako, stani, ja ću. To reče? Ja sam došao na kurve ovde. Pogrešili ste, mi ovde peramo prozore samo. Šta peramo? Prozore? Prozore. Sam da vidim, samo vidim prozore. Evo, ovde. Jel možete mi samo reći gde su kurve? A di su? Za emisiju treba jedna samo. Mislim, može. Molim vas. Evo, tu su prozori, mislim, peramo prozore, ali, evo. Jel vi perete prozore? Ko perete, šta je ovde? Ja perem prozore. A to ne radi, ajde, ajde beži. Ja perem prozore. Ajde, beži. Prozore. Beži. Možete. Koje sa djeca reši svi? Ajde, možda su ovde. Dobar dan. Dobar dan, želimo. Ima švaklone. Koja je cena? Za što? Pa, za ono malo, znaš. Za što? Pa malo za, na, kapiraš. Malo da. Brodo. Pitaj za posao, za posao. Šta sam? Ovaj, kako ide posao ili ide? Ili ima prometa? Pa ima bre. Ovaj, pa koliko košta to? Pa, ovisi na šta ti misliš. A šta na one nude? Ajde ti malo sada. Šta? Da ti malo. Šta, da se zamenim? Pa nemoj, pa neću mene da... Ajde sad ti malo pitaj. Jade? Malo, da. Koliko je jednu turu kada dođe neko, pa onda vi da uradi. Nemo, molim vas. Ako možete, molim vas, pusti. Emisiju, sebo! Idemo vamo. I evo nas kod kurvi. Kako tako? Ajde, sajde, može. Gde su kurve, ono? Nema kurve. Malo. Kurve, pogrešio sam, nema ovde nikom. Mi smo došli na kurve. Kurac, majmo. Uvaj će me kod kurve. Zna ona, pa nije ona za džabe sine. Nema kurve.